svima, danas vam snimamo video o tipovi ostavljenih devojaka. Ćao! I tu je Milica. Nadamo se da će te malo više zgotiviti ovog puta, pošto je prvi put niste par zgotivili. Da, ja se nadam. A Milica vam je to oprosnila. Prvi tip devojke je ona drama devojka ili emotivna devojka, koja svaki put kada je neki dečko ostavi, ona pati isto, bukvalno pada u depresiju, neće da jede, neće da izlazi iz kuće, neće ni sa kim da se druži, zatvorena je u kući i svaki put je ista priča sa njom. I to je uglavnom ona devojka koja se stalno menja momke i za svakog se podjednako veže i za svakim umire posle raskida. I ako će naći novog za nedelju. Ali uvek je tako, uvek ista priča. Slike naše gledam, kako lepo bilo je. Noću ne mogu da zaspim, stalno mislim na te. Ćao. Biljana. Opet si raskinula, šta? Mi smo raskinuli. Stvarno. A baš ste dugo bili? 16 dana, ja? 17 i po. E, vezala si se, da. Razumem. Znam kako ti. Vidi ga. Biljana. Ja mislim, to meni treba lečenje. Ja sam pala u depresiju skroz. Ti stvarno treba lečenje, ti nisi normalna. Ti si psihopat. Njegov duh si ostao kod mene, pomiriši ga. Dalje mu pomozi mi. Svaki put izgledaš ovako kad god si raskinu. Ne, ovaj put sam se stvarno vezala. Ovaj put je stvarno. Stvarno ću se stvarno. Nisi se stvarno zaljubila? Da. Baš mi žal. Ti još tečeš mojim venama. Ja žurim. Sljedeća devojka jeste tračara, to je ona što kad raskine prvo svima javi da je solo i onda momci počnu da se javljaju ovo ono i ona to voli pažnju, a također obavezno mora da kaže da je ona raskinula s tim dečkom da ne bi on slučajno pre rekao da je on raskinula s njom, čak i ako jeste. Da, i to je glavno, to je najbitnija stavka da je ona raskinula, a ne on. Sljedeća devojka je insta devojka. To je devojka koja tog dečka koji joj se sviđa ili bivšeg dečka u stvari prati na svim društvenim mrežama, ali sa lažnog profila, ne sa njenog, sa lažnog profila ili od profila od drugarice najbolje, prati njegovu najbolju drugaricu, prati njegovu bivšu devojku, njegovu sadašnju devojku, njegove prijatelje i gdje god se on nalazi, ona traži to mesto i bukvalno je prava mala uhoda. A mada, uglavnom smo sve devojke takve. A najviše Milice, najviše Milice. Danas je bio u Dark City-u, juče je izašao do distrikta. Biljana! Biljana! Njegova devojka je obrisala sliku s njim. Možda su raskinuli. Pa da, bravo! Znači, donela sam ovaj GPS. On je postavio ovaj neko DM i ona je postavila neko DM sinoć. Znači, oni se ne dopisuju zato što su se posvađali. Bravo! Ček, imam GPS! Ajde! Više se vraća! Bravo! Sad ćemo da vidimo gdje li je on. Hoćemo da tam? Ajde. Idemo. Alo, ćemo se došmikaš malo. E, može. Žuri sad. Sljedeća devojka jeste Zlat. To je ona što posle raskida obavezno istračari. Ona želi što prljavije stvari da iznese u svom dečku. Upravo sve njegove tajne ona će svima da kaže, pogotovo ako može da ga posvađa s nekim. Ili tako nešto, to bi bilo idealno. Također, znači, bukvalno će tražiti svaki mogući način samo da ga uništi. Da, i to je ona devojka, na primjer, u toku veze. On je bio najdivniji, savršen, on je bio bukvalno... Dečko za poželjeti. Da. I onda odjednom samo raskinu i kad je pita kao neko, pa kako sve je bilo super, sve je bilo super, tako si nam rekla. Ona počne da priča, sve najgore. Ponovno, jesam na ti. Sad sam mu izgrebala auto, znači nije mi dobro. I ja motor. Jel jesi? Da. To, Biksi. Sve. Spremni smo. Jesmo, bre. Na šta ću da mu uradim? Uništit ću ga. Spalit ćemo ga. Sljedeća devojka je ona ostavljena devojka. To je ona koja stvarno pati, koja je stvarno teško i koja je stvarno nekako nije u depresiji, ali nekako svi oko nje vide da je ona tužna i da njoj nije nekako
nije joj lako za to i ona je toliko zaljubljena u njega da ona njemu i dalje šalje poruke, zove ga, bukvalno ga moli da budu zajedno. I onda se on nekad, u nekim slučajevima se neki momak i sažali i onda bude s njom samo iz sažaljenja nekog. Da, zato što... ali to je ona naporna i sebična devojka, da. Zato što on ne želi da bude s njom, a ona njemu govori svašta da... samo da bi, da. Neće da prihvati to i govori mu svašta samo da bi on bio s njom. Čak i ako je iz sažaljenja, bitno je da je on s njom. Sluši, rekao mi je Marko da ga više ne zoveš. Blokirao te si, bude, zato što stvarno ne može više da zoveš ga stalno, svaki dan. Gledaj. Nemoj, gledaj. Gdje ćeš najti boljeg, lepšeg? Kapiraš? Zašto on je raskinuo sam? On više ne želi da bude, samo prosto nije više za vas. Biljana, ja znam da je on mene svuda blokirao. I ja znam da nema mjesta da u njegovom životu nema mjesta za mene. Ne možeš više ništa uvijek. Ja sam mu poslala mail. Zato što morala sam, to je post, to me nije blokirao, to je posljednja moja šansa. Prvarno ne znam. Vidi taj... Dobro mu nisi pismo poslala. Već možda poštara da mučiš. Nisam da li to jesam. Kad si mu zvala mamu, da moliš... Milena me mnogo voli. Njegova mama, njoj se duša cepa što smo mi raskinuli. Joj, moj mažu. Sljedeći tip devojke jeste nova ja, koja posle raskida bukvalno promeni svoj identitet, ofarba se, stavi svilene, počne da se šminka, ne znam ja kako, skroz promeni svoj make-up, onda promeni svoj stil oblačenja, promeni svoje društvo, krene u teretanu, počne da ide na časove španskog, nemam pojma, samo da bi sebe promijenila i da bi ona postala bolja u svakom smislu, također promeni svoje osobine i traži nekog boljeg. Da. To nije loša pa. Ali mislim da u većini slučajeva ono to radi da bi se njemu svidjela. Da. I onda kad mu se svidi, ono to je... Ona ipak pristina. Biksi, baš se promenila nešto. Stvarno, hvala ti, trudim se zaista. Ne, slušaj me, mogu da izađem sad na 15 minuta, kasnije se vraćam, idem na privatnom čas matematike, kasnije imam kineski, kao što sam ti već rekla. Sve imaš u onom rasporedu, uslikala sam ti pa sam ti poslala. Pošto dnevno brim samo nekih sat vremena na internetu, tako da... Kad ti poslije put prala kosu? Nisam stigla, da li ti je sad... Ti nikad ne bi izašla iz kuće sa masnom kosom. Nema da budeš površna, izgled nije bitan. Ja, ovaj, imaš upaljač? Ne znam ja, gdje. Ja? Ne. Otkazno? Od kad sam raskinula sa Markom, već da bih pušila, bože, on me je totalno okvario. Hvala Bogu, sad sam ono bukvalno, mnogo sam zdravije, zdravije za hranje, postala sam vegan. Čitam Anu Karenjinu. Ali to ti treba da radimo u maju. Znam, a znaš ti koliko je ovo zanimljivo? Jednom sam već pročitala i ja rekao, ajde drugi put, nije mnogo, ima 1227 strana. Ja rekao kao, ajde nije mnogo, bolje da pročitam dva puta da mi bude lakše. Dobro, Biljana, ja ne znam što ništa se desilo, stalo znam. Ovaj, koliko sati, izvini, ne nosim telefon, neću da me zbunjuje. Aha, ja moram da idem svini, ajde. Da mi neko neseš nešto. Ćao. Na sljedeći tip devojke je kradljivica. To vam je ona devojka koja je dugo bila u vezi, na primjer. Mislim, ne mora i dugo, ali... sa tom osobom s kojom je bila imaju zajedničke prijatelje. I svi su se zajedno družili i tako to. I kada su raskinuli, ona se toliko naljutila na njega da je toliko postala sebična da je ona sve te prijatelje uzela za sebe. Sve je preokrenula protiv njega. Sve je prisvojila. Da. I je prosto i neki njegovi prijatelji koji su počeli se družiti s njima, ona ih je preobratila protiv njega i to su njeni prijatelji. Ali samo njeni. Da. Njegovi ne. Zato što ne mogu da imaju zajedničke prijatelje sa bivšim. Ja, kažem ti kasnije, moram da se vidim s Milošem. Nismo se vidjeli, znaš, ono, pošto mi nisi dala prošli put da se vidimo. Bukvalno moram da ga vidim. A po školi ga izbjegao. Sa kim treba da se vidiš ponovim i ponovom? Pa svoje Miloše. Vidi, ja joj smo raskinuli pre 2,5 nedelje. Mi se družimo. Ne smete da se družite, razumeš? Ako si ti meni prijateljica, ne možeš i s njim da budeš prijatelj, kapiraš? Zato što si ti meni najbolja drugarica. Ali ja sam tebe upoznala preko njega. Kakve to veze ima? Odluči, ili on ili ja. Ne možeš ti da se družiš s njim,
jer smo mi, i da se druži sa mnom, mi smo bili zajedno, mi smo bili u vezi, kapiraš? Da, ne, i ne može, ne, drug. Ne, mi smo završili za sva vremena, ne možemo, ne imamo išta što nas povezuje. Kapiraš? Posljednja devojka jeste ona blog devojka, to su češće dečaci, tako da prepustite to njima da urade, ipak su oni ti jadnici. Ali također postoje i takve devojke koje posle raskida odmah brišu sve slike sa Instagrama, blokiraju ga na Instagramu, na WhatsAppu, broj mu blokiraju, čak i na Face-u, iako ne koriste Face-a, ali kao ajde i to, i ne žele da čuju ništa o njemu, one njega bukvalno više ne poznaju i one su njega blokirale iz života. Da, i nemojte to raditi, devojke, znači to je toliko bez veze i... jadno. Malo. Gde si, gde si? E, gde si? Škola, a? A ne, ovo su tvoje stvari. Aha, moja stvari. Miloš ti je vratio, ostale su kod njega. Miloš! Da? Što mi nisi rekla? Ne, to su tvoje stvari, dečko ti je vratio. Nisi mi jasna. Te stvari više nisu moje, ne znam o kom dečki pričaš, ne znam o kom Milošu pričaš, ja ne znam bukvalno nijednog Miloša, ne znam o kom mi pričaš, objasni mi, pojasni mi. Nisi mi jasna, zašto si ga blokirala, dečko je samo htjela ti pričaš. Ne znam da sam blokirala, šalja mi poruke, znači pati za mi prva. Poslao ti je, ne. Poslao ti je poruku da bi ti vratio stvari. Pa ne znam se vidim. A ti jo. Ti meni želiš da pričaš o svom drugu, o mom bivšem, o Milošu. Ja Miloša, ne znam, ja ne znam jednog Miloša, ako ću mi pričati o njemu, ako ću mi zapisati... Ja sam samo da ti donesem stvari i da ti kažem nešto. Fuj, fuj, stvarno nisi fair, mislim. Ma ti nisi fair, bre, neću da pričam o njemu, šta ti nije jasno. Ćao, ćao, ako ću mi pričati o njemu, neću pričati. Ćao. To je bilo to za ovaj video, ako vam se svidao, obavezno ga lajkujte. Komentarišajte, šerujte, subscribeujte. Zapratite nas na Instagramu, komentarišite kako vam se svidjela Milica. Nadam se da vam se svidjela sva. I da ste promijenili mišljenje o meni. Da. I ja se iskreno nadam i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!